Dobrodošli na Nauka Fit podcast. Danas ponovo jedan od najmudrijih ljudi ovdje u našem YouTube solarnom sistemu, Dušan. Dušane, diral te ko? Niko me ne dira, brate, sve je u savršenom redu. Znaš, ono, kad pitao diral te ko, znaš, jel treba pomoć? Ja, fali ti, jel. A ne, mislim, bez zajebancije sad, ti si uvijek nekako staložen. Zavide ljudi, maltene, tvoje staloženosti. Šta je to? Jel ti svako jutro čitaš Aurelija, taj tvoj neki stoički način života? Kako uspijevaš da ostaneš tako uvijek miran, tako da kažem? Pa dobro, ono, jedna je stvar koliko si miran zapravo, a druga šta se dešava unutar tebe. Znači, mnogo toga možeš da osjećaš, ali da ne pokažeš ovako svima, što smatram da je, mislim, i dobra stvar, da jednostavno ne moraju svi da vide kako, šta tačno osjećaš u sebi, pa ni šta misliš baš uvek, ali da, vremenom sam razvio i tu sposobnost da stvarno staloženo, znači najpre razmatram sve ovo potencijalne ovo odluke koje ću da donesem, pa tek onda ih sprovodim u delo. Jes, onaj, znači vremenom si to nekako razvio, nisi tako rođen, jel? ne, nisam, niko nije rođen sa nekim osobinama kvalitetnim, to se sve gradi i razvija vremenom. Ja, primijetio sam sve kako, onaj, kako sam upoznao, kako sam imao čas da upoznam ovako sve fitness, nije sve, ali dosta, ne, dosta vas. Posebno u nišu, onaj, sad sam sve skupio vas, ja mislim u nišu. Da, vidio sam, da. Ali znaš šta mi je smiješno, ja ne znam, jesam ja u nekom prošlom životu možda bio živio u nišu ili ne znam ja šta. N-I-Š, Nauka Fit Ismar Šaćirović, to su moji inicijali doslovno, tako da tu nešto ima, da. Znaš. Tako da ima, definitivno. Životni algoritam je doveo tu, znači s razlogom, nešto tu. Onaj, primijetio sam da dosta ljudi ima određen ego, znači u toj fitness industriji. Ja sam nekako, mene ego nekako uvijek vodi u neke druge strane, ja nisam, mene ego na neki čudan način poveo da nisam htio da budem, ono, da se, kako se kaže, borim, znači kad neko kaže, hajde, ko će više na benchu, ja kažem, neki pusti to, ti možeš više na benchu, hajde ti vam nešto što ja, onaj, mogu bolje od tebe ako hoćeš, ono, kao neku kontrargument. Tako da taj dio ega mene nije, ali vidio sam da dosta ljudi, da im treba taj ego. I ti isto na neki način imaš taj određen ono, ego, ali koji te vodi u dobrom smjeru. Možeš malo o tom egu pričati? Pa da, dosta ljudi mi je i na QA postavljalo to pitanje o egu, zašto delujem tako malo egocentrično i ostalo. Meni nije problem da priznam da je meni ego, znači, stvarno pomagao u životu, znači, dosta, da nisam imao tu dozu ega, sigurno ne bih dostigao ovaj nivo, ne kažem da sam sad na nekom, ne znam nijakakvom nivou, ali generalno stvarno mi je pomagao. Ono što sam primetio jeste da, recimo, imam mnogo klijenata, bivših klijenata, trenera sa kojima radim, pomažem im, tako dalje. Oni su, znači, dobri su momci, trude se, rade, vidi se da imaju znanje, imaju naš potencijal i sve, ali jednostavno oni kreću u celu priču sa tim stavom da su inferiorni u odnosu na nekog. I ja vidim kada se, recimo, meni obrate za pomoć, ja vidim koliko oni mene gledaju, znaš, kao da sam ja na nekom mnogo višem nivou u odnosu na njih. I sada nije problem, možda ja trenutno jesam, znaš, ali opet i u čemu to gledaš, znaš, ako imam više klijenata, ok, možda imam više klijenata, to ne znači da sam ja nešto uspešniji ili bolji od tebe na bilo koji način. Ok je da ti pitaš za pomoć, naravno i ja mnoge ljude pitam za pomoć i sve, i svestan sam da mnogi ljudi znaju više od mene, ali ti ako krećeš sa tim stavom i to da to traje godinama, da si ti u odnosu na nekoga inferioran, dok god budeš tako mislio i dok god budeš tako razmišljao, to će tako i ostati. I ti nikad nećeš preći na taj viši nivo, koliko god ti sticao znanja i iskustva, znaš, opet ostaje tebi to urezano da si ti na nižoj lestvici od drugih, i zato mislim da je bolje imati tu neku dozu ega. Naravno, jako je bitna stvar biti samosvestan i biti svestan, znači, gde su tvoje greške i gde su stvari u kojima možeš još dodatno da napreduješ, kako bi, znaš, jer ako nisi toga svestan, znaš, ćeš misliti uvek da si kao najbolji,
i jednostavno nećeš napredovati, onda će ti svi drugi, znaš, prestizati. Tako da to je jako bitno i sada, znači, treba da imaš malo tog ega, to nije loša stvar, ali opet to mora da bude argumentovano. Ja nikad nisam, znaš, išao glavom kroz zid, ubeđivao nekoga u neke stvari, a da nisam to na neki način argumentovao ili da nisam stvarno bio siguran u to što pričam u datnom trenutku. Jer jedna je stvar, znači, biti siguran u sebe, imati tu zdravu dozu ega, a druga je stvar biti, znaš, uobražen, nadmen i samo nametati nekome svoje mišljenje bez ikakvog pokrića. Eto, to bi bila neka ovo priča o tome. Naravno, postoje mnoge knjige koje upravo govore o tome kako ego treba suzbiti što više i kako nam ne treba u životu nikakva strast, nikakva želja, ono što nas vuče, onaj drive, nego da jednostavno u svakom trenutku trebaš biti maksimalno realan i kao da gledaš šta ti fali, šta ti nedostaje, samo, znači, ono, skroz realnost, skroz posvećenost, bez ikakvog nekog maštanja o višim ciljevima i tako dalje. Ima mnogo takvih knjiga, neke od njih sam i pročitao i kad kreneš u tu priču, malo, znaš, promeniti se pogled i nije mi se to dopalo. Znači, jednostavno, ego može mnogo da ti, da kažem, pa i uništi život ako se konstantno, znaš, ono, šaltaš između, znači, ega koji je na visokom nivou i na niskom nivou, jer ti kad gledaš na Instagramu, recimo, silne ljude koji su bolji od tebe, odnosno, tako se predstavljaju samo, ne mora da znači da jesu stvarno, tebi će ego znatno da padne i to može, znači, dosta da te sputa također. Tako da treba imati tu zdravu dozu ega, ali opet moramo biti svesni, znači, samo svesni šta nam zapravo fali i sigurni u sebe, zahvaljujući toj nekoj disciplini koju imamo u svom radu. To samo svjesni, baš zvoni u mojim ušima, jer imam sad nekih ton primjera kako sam ja u zadnje vrijeme baš puno samo svjesni postoji, to je olakšati život jednostavno. Da, definitivno. Moram jedan primjer reći, to je kad sam te ja pitao ono za vakcinu, za tetanus, znaš. Mm-hmm. Znači, sam kratko, evo, onaj, što je, vidi se šta mi pričamo, znači, govori samo o nama. Ja sam tad, kratka priča, znači, trebao primiti treću vakcinu za tetanus, otišao tam kod doktora, nije ga bila, sam se vratio kući i onda sam, ono, sad ja imam čovjeka kojeg mogu pitati, znaš, ono, mada ti svima odgovaraš pitanja, tako da nisam ja jedini tu, ali sad sam te upoznao, ono, vidio sam, možeš mi odgovoriti to pitanje, da li treba da mogu da primim vakcinu tu pa da radim trening neki težak. I ti si me napisao, pa bolje nemoj, znaš, neće ti možda biti ruka, ok, ovo, ono. I sad, ok, da je ostalo na tome, ja sam sad, imam sad Dušana kojeg ja mogu pitati to i pitao sam ga, postavio sam to pitanje, dobio sam odgovor. Međutim, ja poslije toga googlam to i onda sam vidio da se može vakcina primiti ta treća doza između 6 i 12 mjeseci na Googlu. I sad ja kontam sebi, čovječe, vidiš ti to, džaba sam trošio njegovo vrijeme da ga pitam, mogu ja biti više ko on i ja sad googlat to, razumiješ? Tako da onaj, to jedno malo pitanje mene potaklo da ja skontam da sam ja tražio pomoć gdje nisam trebao uopšte da tražim pomoć. Ima sad tu puno dubljih priča, ali nećemo sad u to, onaj, dosta tih stvari kako sam baš osvještao neke sitnice u svom životu koje onaj, baš ono kliknu malo dublje, tako da onaj, jako bitna ta stvar. Treba razmišljati o takvim stvarima. Mm. A ti si rekao da li treba, znači, rekao si da te knjige što za ego što si čitao, znači, ne treba da fantazira se puno. Šta je sa novcem, šta je s parama? Jel treba da imamo dovoljno da preživimo, jel treba da imamo, mislim, možda neko nekad ima neki viši cilj, hoće da napravi, ne znam, ja, za neke lutalice čuka onaj, neki dom veliki, pa trebamo puno para. Šta je s tim, znači, šta je s parama? Jel to treba biti glavni cilj u životu ili šta je treba neki cilj potrebi biti u životu? Pa znaš kako danas, kakva je situacija kada gledamo da vlada taj kapitalizam, da jednostavno oni koji imaju novac imaju ga sve više, oni koji nemaju, znači, imaju ga sve manje, ali nije bez razloga takva situacija, znači, ljudi su, ne žive baš tako lako i onda kada ti živiš, recimo, ne mora da znači baš na ivici egzistencije, ali kada se ono boriš da sastaviš kraj sa krajem, da živiš neki koliko toliko pristojan život,
u toj situaciji normalno je da će ti novac biti primarni fokus, i kada ti je novac primarni fokus, ono na što se stalno, znači, oslanjaš da zaradiš još malo kako bi barem otišao na neki bolji odmor, bilo šta, kupio sebi nešto dodatno, znači, ljudima generalno prolazi život u tome. Znači, oni se trude da stalno naprave još nešto malo novca, da prehrane decu, šta god, znači, jer jednostavno koliko god ima, uvek ti fali za još nešto. Tako da, eto, ljudima se život pretvorio u tu neku borbu za što više novca, što smatram da jednostavno nije ispravno, zato što nismo mi ovde na ovoj planeti još ovako kratak vremenski period da bi sad ti jurio materijalne stvari. Ne kažem ja sada da je novac loš, novac je jako, jako dobar, može da ti pruži priličan osjećaj moći i sigurnosti, međutim, to treba da znaš da koristiš na pravi način. Recimo, ljudi koji imaju bogate roditelje i oni imaju tu moć ili sigurnost i kupuju, znači razbacuju se, kupuju, na primjer, skupe automobile i ostalo, i onda je taj novac daje samo trenutnu sigurnost i moć. Znači, oni to mogu da izgube preko noći zato što su taj novac koristili na pogrešan način. Novac treba da se koristi, da se ulaže u sebe, jer svako, verujem, znači duboko verujem da svako od nas ima neku svoju svrhu i neki svoj skriveni potencijal koji treba da otkrije i da ga razvija. E, a novac može da ti pomogne da ti razviješ taj potencijal. Jer mnoge informacije danas nisu besplatne, čak većina najkvalitetnijih informacija nisu besplatne. Znači, ti moraš da platiš nekom čoveku da te nauči neke stvari, jer ne možeš da naučiš besplatno. Danas pričali smo o obrazovanju i sve koliko je to besmisleno. Tako da novac koji imaš moraš da koristiš na pravi način. Znači, ne da se luksuziraš da trenutno imaš to neko zadovoljstvo, nego da ga koristiš na pravi način, odnosno da ulažeš u sebe i u tu svoju svrhu i potencijal. I onda na taj način, znači, ti vremenom gradiš dodatno svoj kredibilitet, a kako gradiš taj kredibilitet, to znači da više ljudi zna za tebe i za te tvoje veštine koje razvijaš, koje imaš, postaješ poznat određenoj grupi ljudi, ne mora da bude na globalnom nivou, i onda stvaraš okruženje gde ti jednostavno ne možeš da propadneš nikako, zato što si novac koji si zarađivao, koliko god je to bilo novca, koristio na pravi način. I u situaciji kada ti imaš kredibilitet, tebi novac nikada ne može da fali, razumeš? Znači, ti možeš da zaradiš novac na koji god način, ako ti imaš kredibilitet i krug ljudi koji ti veruju, znači jako je lako u toj situaciji doći do neke dodatne zarade, ukoliko ti je potrebna ta dodatna zarada. E sad, taj kredibilitet naravno ne može da se izgradi preko noći, znači ne možeš ti preko noći da dođeš do situacije gde ti ljudi veruju i znači da bi nešto i kupili od tebe, da bi ti platili za neku uslugu i tako dalje. Znači, za to su potrebne veštine koje ne možeš da izguglaš za 5 sekundi, kao što si ti ovo meni rekao sada, nego su potrebne stvarno veštine koje će omogućiti da ti umeš da ljudima rešiš problem koji oni sami ne mogu da ga reši. A do toga si došao tako što si novac ulagao u prave stvari, a nisi se glupirao sa skupim automobilima da bi se ribe ložila na tebe. Razumeš? Znači, u tome je stvar. To ljudi ne shvataju, znaš, i onda jure za novcem, ne kažem ja znači da je novac loš. Jednostavno, čime god da se baviš, treba da sav novac, ne sav naravno, ali deo, dobar deo svoje zarade, da vraćaš nazad u dodatni razvoj svojih veština. Znači, ne, apsolutno ne pričamo ovde o trenerskom poslu ili bilo šta. Znači, ti možeš da budeš, da se baviš montiranjem klima uređaja i znači to kad radiš imaćeš dosta posla i taj novac koji tu zarađuješ treba da ulažeš u još neke dodatne veštine gde možeš da unaprediš sebe, da postaneš još bolji u tome, kako bi izgradio još veći kredibilitet, kako bi bio znači još pouzdaniji majstor, da još ljudi više zna za tebe, da ulažeš u marketing i ostalo. Znači, koji god posao znači, da radiš, to je neki ovo koncept koga treba da se držiš. A ne sada da ti šetaš iz firme u firmu da bi tamo negde možda imao 100 evra platu više ili slično. Znaš, to je opet jurnjava za novcem, a ne za ovo kredibilitetom. To je otprilike neki moj stav ovaj, o novcu. Pa ovi sad kad se već pričao ovim ljudima koji hoće da ubiju skroz ego, oni recimo među ostalom jedna ideja je da ti država da neki osnovni, znači samo za preživit neki, ne znam, nija 2 kvadrata i da ti da dvoje hlače i
ne znam, 200 eura da možeš pojesti šta, onaj, tako da ima i tu. Jer ovaj sad program što pričamo, malo ne svo vrijeme o njemu i to, ta edukacija, odnosno obrazovanje naše i to sve, nas na neki način programira i stavi u tu poziciju da nam je malo teže izgraditi to što ti pričaš o tome, tu neku svoju strast. Tu nešto. Naravno da teže, da. Jednostavno, manje od 5% ljudi će izgraditi nešto od svog imena upravo zato što jednostavno ne razmišljaju na pravi način. Mm. Jer ti tebe da baci neko sada tog lika što su mu dali 200 eura i dva para pantalona, ona koji ima znanje i sposobnost, on će od toga ponovo da izgradi sebe. Od sa tako malo. U Finskoj su napravili taj eksperiment, znači kako se to zove, universal income, to je ono da svako ima, znači može, i onda je bilo, ne znam, baš je zanimljiva stvar da neke desile, neki su ljudi čak pali u depresiju, neki su nastavili u pola rad svoj posao, taj što su radili neki u, što kažeš, uredu, a van su radili neku svoju tu zanimaciju, ne znam ja sad nek to bilo, heklanje ili nije bitno šta, radili su znači svoje i tako su bili još puno, više su zaradili na kraju krajeva, bili su i sretniji jer su radili nešto što su volili, a van su malo ono, znaš, nešto tipkalno kompjuter u uredu. Ima taj eksperiment u Finskoj napravljen. Ekstra eksperiment. Što se tiče tebe, ti si... Može se reći konzervativan lik, ali to nekako prvi put govorim bez neke negativne konotacije. Inače kad kažem neko da je konzervativan, ono nekako odmah negativna konotacija. Kod tebe je to nekako, meni to kod tebe cool, znaš, i ljudi te tako počinjem brzo pričati, to mi je mana od prije ostale. Kako je krenuo ovaj podcast, malo sam spustio, znaš, ja inače brr pričam. I, vidi se da napredeš. Jedan čovjek meni rekao da je moj život dosadan, isto tako, znaš, kaže ti ne piješ nikako, sve pratiš šta jedeš, šta ja znam, znaš, kaže tvoj život je jako dosadan. I ja kontam isto sebi, razumijem njegov stav, jer ja kad sam bio isto mlad, kad sam ono prije pio, govorio sam malo, pola radi šali, ali pola sam mislio ozbiljno kako ljudi mogu da se uopšte zabavljaju, kako mogu da budu, kako mogu živjeti da ne piju, barem vikendom, znaš. Onaj... Jel ti smatraš svoj život dosadnim? Pa znaš kako, ti jednostavno moraš da kreiraš svoj život onako kako ti želiš. A ja sam naravno kad sam bio mlađi pre 10 godina, na primer, mnogo sam lutao i mnogo sam se vodio tom činjenicom da treba imati, da kažem, izbalansiran život svemu. Znači, ja sam se trudio tada i trenirao sam i imao sam znači solidnu ishranu, da kažem, i studirao sam i bio sam super i na faksu i viđao sam se sa društvom i ja sam tako pio vikendom. Znači, za sve sam gledao da nađem onako vremena, da uklopim i sve. I sve je to išlo, znaš, ono, svuda si neki prosek, svuda si okej, ali nigde nisi onako negde istaknut, ni po čemu te ljudi, znaš, ono, ne znaju da se ti ističeš po nečemu, da kažeš, e, to je Dušan, on, znate, on je, nego ne, znaš, ono, prosječan lik, studira, trenira malo tu kao, znaš, ono, da te pita neko po čemu si, po čemu te znaju ljudi, znaš, ono, ne. I sad to je taj neki balans, svi bi teli da budu u balansu, i to se meni ne sviđa jednostavno. To je, znači, ono, recept da ti život prođe onako neopaženo, da jednostavno, i to što ti pričaš da je uživanje, uživanje je samo od spolja, nekome ko možda vidi, ali ti iznutra si jako, jako neispunjen, znači znam po sebi, ja sam takav bio, jer kao što sam malo pre rekao, znači svako od nas ima neki svoj potencijal i neku svoju svrhu koju treba da ispuni, je sada, kažem ti opet, 5% ljudi će možda ispuniti, možda čak i manje od toga, manje definitivno, jer da bi ispunio tu svoju svrhu i potencijal, ti moraš da isečeš iz života sve stvari koje te ne vode ka tome. Koliko god to sada zvučalo nekome spartanski i konzervativno, to je tako, jer ako ti gubiš vreme na stvari koje te ne vode ka cilju, o čemu pričamo, znači ako ne ulažeš sate u ono što ti treba, na osnovu čega misliš da napreduješ, i tako sam vremenom isecao najpre druženja sa nebitnim skroz ljudima, znači isekao sam ta ostajanja do kasno, te izlaske, alkohol i ostalo. I odmah se tu vidi razlika, jer ti ako se hraniš dobro 5 dana, pa onda 2 dana uništiš sve sa alkoholom i prejedanjima kasno uveče, normalno da ćeš i stagnirati i bit ćeš isfrustriran,
jer ulažeš vreme u nešto, a ništa se ne dešava. Znači jednostavno nemaš rezultate, nego stojiš u tom moru proseka gde su i svi ostali i naravno da si da si nezadovoljan. Tako da, e sad, problem je znači što ljudima je jako, jako teško da iseku iz života te neke stvari koje su za njih loše, ali oni toga jednostavno nisu svesni. Evo, kada prođem, na primjer, pored kafića u tržnom centru kladionice gde su one bašte, znači to je prepuno ljudi, to je prepuno ljudi. Znači, kladionice sportske su pune, a ljudi jednostavno nisu svesni koliko im to ništa ne donosi u životu. Ali sada ti nekom da kažeš da prestane da se kladi, on će ti reći, ma šta je to, to je 5 evra dnevno, nedeljno, nebitno. Znaš, meni je to opuštanje, meni je to zadovoljstvo, znači ne može tako da se razmišlja, jednostavno moraš da izbaciš iz života stvari koje te ne vode ka cilju. I ne samo kladionica, to sam jedan primjer naveo, znači milion stvari takvih ima koje radimo na dnevnom nivou, a koje nam ništa ne donose dobro. Koliko god prividno delovalo sada da je to neko opuštanje, opuštanje se može obaviti na mnogo kvalitetniji način, a kladionica je nešto što ti stvarno menja, recimo, i hemiju mozga. Znači ti kada izađeš odatle, mnogo drugačije gledaš na svet i na ceo koncept života, tako da to su jako loše stvari. Sada kada pričamo o treninzima i ishrani, nisu trening i ishrana sami po sebi cilj u životu. Nije sada cilj u životu da ti budeš nabildovan, da imaš trbušnjake, da juriš ka tome. To samo treba da ti bude pomoć i znači alat koji ćeš koristiti da imaš više samopouzdanja i energije, snage, znači da se osjećaš bolje i da pomogneš sebi da onda ostvariš onu svrhu i potencijal o kome smo pričali malo pre. Ja recimo u trenutnoj situaciji, znači i koliko imam klijenata i posla i sve, ja uopšte ne bih morao da treniram. Niti da treniram, niti da se hranim zdravo, niti ništa. Ja bih mogao tako da pričam po Instagramu, znači da jedno bude Instagram, a da realnost bude nešto sasvim drugo. Znači ja mogu da pričam po Instagramu kako ustajem rano, kako radim puno, kako se hranim, kako treniram. U realnosti ja to ne bih morao uopšte da radim. Ja bih mogao da izlazim, da se zezam, mislim zezam. Možda to i radiš, mi ne znamo. Možda to i radim, vi ne znate. Tako da, meni su iskreno ta ishrana i trening samo pomoć, jer ja kada ne bih trenirao, kada se ne bih hranio ovako kako se hranim, ja definitivno ne bih imao snage da ispratim znači, tempo svog života. Znači, ljudi mi kažu često, imam decu, imam posao, imam obaveze, znaš, kao lako je tebi je trening život, znači ti od toga zarađuješ. Znači, ja uopšte ne zarađujem od svojih treninga, daleko od toga. Znači, ja zarađujem tako što pomažem ljudima da treniraju, a to nema veze sa mojim ličnim znači, treningom. Tako da, eto, samo treba napraviti tu neku disciplinu, jer disciplina će ti doneti tu neku slobodu da ti možeš sebi da organizuješ kasnije vreme za bilo šta. Ja bih mogao bukvalno da odvojim vreme znači, za šta god želim, ali je fora u tome što ja ne želim to, razumeš? Znači, kada se desi da me neko pozove u neku kafanu, neki izlazak, ja to odbijem zato što apsolutno nemam želju da radim. Nije sad da ja nemam vremena, razumiješ? Ja nemam želju, koliko god mi čak i ti ljudi bili dragi, ono, znači jednostavno nemam želju na takav način da se provodim. Znači, to je meni nešto drugačije. Drugačije je zamišljen provod od toga. Ali eto, kažem ti, kada imaš disciplinu, ti svoje vreme možeš da organizuješ kako god želiš, imaćeš slobodu i prostor za sve, ali za sve što ti želiš. Samo moraš paziti, naravno, da ne dođe do tog burnouta, što se meni dešava, zato što jednostavno došao sam do situacije gde sam malo i precenio sebe i svoje mogućnosti. I onda, znaš, vidiš kada malo preteruješ i onda treba i da spustiš malo gas u pravom trenutku kako ne bi došlo do burnouta i kako ne bi posle bio znači, na nižem nivou bez potrebe. Onaj, hvala, sad mi još više znači što dolaziš u moje podcaste kad si rekao da odbijaš svoju raju za kafu. Znači, da je, znači trebamo napraviti, znači ko u pravom životu, odnosno sa tijelom, treba napraviti neku definiciju mozga. Znači treba srezati ono salos mozga, ono višak prvo. Baš tako. Ljudi često pričaju da je fizički izgled cilj, ali nećeš ti naći osobu koja fizički izgleda perfektno, a da nije u glavi ovo sređena kako treba. Pod tim perfektno mislim, znači ono na stvarno
izgrađeno lepo telo, a ne da neko uzme Winstrol 5 nedelja pa da malo samo sreže i da on misli da je nešto postigao. Znači, stvarno ljudi koji imaju izgrađeno telo godinama treninga, tu se jednostavno ne može se desiti da ta osoba nije u glavi ovo sređena kako treba. Koliko toliko barem. Da. Pričao sam o tome kako je ljudima teško odviknuti se tih stvari. Ja baš sad sam u zadnje vrijeme počeo da binge je onaj, gledam Huberman podcast, on je neuroznanstvenik i govori baš o tim stvarima kako je teško. Kaže kako mora biti teško kad hoćeš nešto naučit ili odučit, kako mora biti jedan period teško, znači i moraš to prevazići da ti bude teško da bi se desila promjena. Onaj, možeš malo ti o tome da pričaš zašto je toliko teško promijeniti svoje navike ljudima po tvom nekom praktičnom iskustvu? Pa to je jednostavno, zato što je mnogo lakše ovo smisliti izgovor za nešto, jer će naš mozak automatski smisliti izgovore za šta god. Znači, ti nekom da kažeš, ajde sada pokreni se malo, treniraj, hrani se zdravije, on će ti odmah krenuti, ne mogu, nemam vremena, znaš, imam decu, imam posao, obaveze ceo dan, lako je tebi opet ti, znaš, kao, živiš od treninga i tako dalje. Tako da, eto, znači, stvarno je teško, jako teško promeniti sebe, a ljudi često pokušavaju, znači, znaš, ono, da menjaju druge osobe, da menjaju svoje partnere, da menjaju neke njihove osobine, da se žale na njihove loše osobine, a onda nisu svjesni koliko je zapravo teško sebe pobediti, koliko si ti sam sebi konkurent na neki način, koliko ti ne treba nikakva druga konkurencija, da ti gledaš druge ljude, da se porediš sa ostalima, kada je sebe pobediti toliko teško da to stvarno opet jako mali broj uspe. I ljudi nisu spremni da prihvate odgovornost, znači za sebe, za svoje postupke, za svoj život, nego se ušuškaju u tim bednim izgovorima i jednostavno ne žele da čuju ništa van toga. Znači, oni su ubeđeni da se hrane tako zato što tako mora, ne može drugačije. Ubeđeni su da bolesti nastaju tako same od sebe, nemaju veze sa njihovim navikama, postupcima koji su trajali godinama unazad, pa se onda kljukaju ovo lekovima ceo život. I jednostavno ne shvataju, znači, da nije lako promeniti naviku, kao što si rekao. Znači, potrebno je vreme. I što je najgore, ti nećeš odmah videti rezultate promene navike. Znači, ti ako kreneš da ustaješ sada rano ujutru, to ti isprve neće doneti nikakve benefite, neke posebne. Možda ćeš se čak osjećati umornije u prvom periodu i onda tu je naravno odmah prostor da se odustane jednostavno. Kažeš, a nije ovo za mene, neću ja to. Ili slično kada kreneš sa treningom, normalno će ti na početku biti teško, da nećeš imati dobru kontrolu pokreta, da će ti biti čudno kako te možda gledaju ljudi, bit će ti neprijatno. Znaš, naravno da je jako, jako teško u početku. I mnogi imaju želju i volju, jako puno volje, ali kada krenu, onda ih pritisnu, znači, sa svih strana sve ove negativne posljedice, ali upravo tu se pravi razlika između onih koji će uspjeti i onih koji neće. Znači, jednostavno, ti u svakom trenutku imaš te neke spoljne pritiske koji će te ometati i koji će upravo provjeravati koliko zapravo zaista želiš tu promjenu. Jer jednostavno, znači, moramo prihvatiti odgovornost za apsolutno sve što nam se dešava, znači i za najmanje sitnice. Pre neki dan mi lik piše, baš sam nešto rekao za to kako morate prihvatiti odgovornost za sve, i on mi kaže u inbox, kao, brate, meni su danas obili kola, kao, kako ja da preuzmem odgovornost za to, kao, što sam ja kriv što su meni obili kola? Ja mu kažem, brate, što si parkirao tu gde si parkirao? I on kao, pa dobro, kao, jeste, on, znaš, ti si kriv, mislim. Sad, koliko god to zvučalo, znači, sa moje strane, znači, kao da sam mu ja rekao nešto loše, nisam jednostavno, znači, šta god da ti se desi u životu, neću da kažem ti si kriva, ali treba da preuzmeš odgovornost jednostavno i da se izboriš protiv toga. Znači, a to je jako teško, znači, ljudi sve urade samo da oni ne prihvate odgovornost, znači, samo traže krivce u drugima i ne žele da priznaju da je zapravo sve samo do njih. Jer onda će morati da preuzmu akciju, a to opet vodi ka suočavanju sa svojim slabostima, što opet nije jednostavno. Znači, vrtimo se u krug. Pa ja sam čuo jednu dobru definiciju odgovornosti. Odgovornost je sposobnost odgovora, ali ko što ti kažeš, akcije, znači, ponekad nije odgovor samo da odgovorim ka neko pitanje, nego kao ono response, znači, kao akcija neka, poduzimanje akcije. Da.
i mora da boli jedno vrijeme, kao što sam rekao. Tako je čovjek rekao, znači mora da ti tu, jedno što kažeš, svi te gledaju, pritisak. To je ona zona komfora o kojoj svi pričaju, znači svi pričaju o zoni komfora, ali zapravo, znaš, jedno je kad ti kažeš tu stvar, lako je reći kao izađe iz zone komfora, kad stvarno izađeš onda vidiš ovo koliko je nelagodno i vidiš često koliko zapravo ti pričaš kao ja nisam u zoni komfora, ali zapravo jesam, zapravo, znaš, ono, plašiš se da probaš nešto novo, da promeniš, znaš, nije lako opet. Pa ti si već dao onaj savjet za to-do listu prošli put, znači, ja mislim da je bilo prošli put. Ja sam tu listu radio čitav mart, znači svaki dan sam sebi napravio jednu listu. To je doslovno bilo između 4-8 stvari koje ću ja uraditi taj dan, one trivialne koje ću teretan nisam pisao, tako to. I ekstra mi to bude na kraju dana, baš ono što kažeš, ostaješ se samo pouzdano. Je li imaš još neki savjet možda za kako se organizirati toku dana? A da ne burn outaš, jer ti si već sad došao do kraja. Da, tu imam dosta iskustva. Pa, znaš šta je najbitnije? Najbitnija stvar po meni je da pre nego što legneš da spavaš uveče, napraviš analizu svih stvari koje si uradio prethodnog dana. Znači, to je prva stvar neka koju treba da uradiš, zato što jeste da, kao pričamo, ne valja se osvrtati na prošlost i to, ali ovdje je ipak bitno, znači, jedan dan unazad da se osvrnemo, jer tu možemo jako lako da pronađemo greške koje smo pravili. Znači, sva sećanja iz prethodnog dana su ti vrlo sveža i onda možeš tačno da vidiš i da, recimo, ispišeš koje si stvari uradio, a možda nije trebalo, znači, gde si izgubio vreme, koje si stvari uradio, ali si ih uradio pogrešno i možeš da nađeš stvari, znači, koje si trebao da uradiš, a nisi, nego si, znači, radio nešto drugo ili nisi radio ništa. Tako da, i kada, znači, kada tu listu napraviš, zato ti treba, mislim, 3 minuta, onda napraviš listu za naredni dan, šta hoćeš da ispraviš od toga, znači koje te sitne stvarčice želiš da izmeniš. Ne mogu sada to da budu na dnevnom nivou neke radikalne promene, što i nije realno za očekivati, ali, znači, ti jednu sitnicu da popraviš iz dana u dan, zamisli gde ćeš biti samo za mjesec dana, a kamoli, znači, za neki duži vremenski period. I stvarno sam pobornik tih nekih sitnih promjena, zato što, znači, često ljudi pitaju kao šta je tvoj cilj za 2 godine, za 5 godina, ne znam, ja kažem pojma nemam, brate. Znači, zato što i ovo vreme je toliko ludo, vidiš šta se sve dešava, sad ću ja da planiram šta hoću za 2 godine. Može da mi padne na pamet onako šta bi voleo, recimo, hipotetički, ali sada da juriš ti ka tome nečemu što ti je cilj za 5 godina, znaš, kažem, ti okvirno možeš da znaš, ali neće te to voditi ka ispunjenju cilja, zato što je vrlo verovatno da će i taj ceo put biti vrlo nelinearan, što može i da te frustrira i da te baci onako u neki pogrešan pravac, tako da ove promjene iz dana u dan su ti nešto što stvarno može neverovatno mnogo da ti popravi život i što je još bitnije da ti da samopouzdanje, jer ti kada sutra dan onda praviš novu analizu, kada vidiš, u odnosu na prekjuče, danas sam ispravio to i to, ti odmah pomisliš, šta sam sve uradio korisno za sebe u toku današnjeg dana, stvarno, naš, treba da se osjećam dobro to. Ali ljudi često čak i da urade to, oni toga nisu svesni, jer ne prave ovakve analize. Znaš, i to je ona samosvest o kojoj smo pričali. Znači, tražiš greške, ispravljaš greške, ali postaješ svestan svega onoga što radiš, a korisno je, i onda podižeš, znači, sebi mišljenje o sebi, podižeš čak i onaj zdravi ego o kome smo pričali i to sve dobije jednu zdravu dimenziju, znači, što će ti pomoći da ostvariš onu svoju svrhu i potencijal o kome smo također govorili. E sad, znači, kad napraviš taj plan, moraš da imaš, znači, te blokove vremena u sutrašnjem danu kada ćeš sve te obaveze ispunjavati. Ne možeš samo da kažeš, sutra bi mogao to, pa kad stignem, ako stignem, ne. Znači, moraš da imaš, recimo, sada najprostiji primjer, trening. Ako ću raditi trening, radit ću ga u 10 ujutru do 11:30 i to je to. Znači, to vreme, ne može ništa da se desi što će sad učiniti da ja taj trening pomerim ili, dobro, sada osim nekih, ne znam, nijakoliko hitnih situacija, ali jednostavno, ako imaš taj blok vremena kad je trening u 10 sati, čak je i najbolje uvek imati ne samo, znači, fizičku aktivnost, nego i obroke i sve ostalo u isto vreme, znači, treba da naviknemo svoje telo i mozak na te blokove vremena. Recimo, čak treba da imaš blok vremena kada učiš, kada čitaš, kada
znaš, neke stvari radiš, isto i cirkadijalni ritam, znači vreme odlaska na spavanje, ustajanje ujutru, sve to deluje možda malo sada robotizovano, ali jednostavno naše telo najbolje reaguje kada ima tu neku rutinu. Za spavanje svi znamo da je izuzetno kvalitetno i svi oni koji rade treće smene znaju koliko je nezgodno kada tako stalno menjaš vreme ležanja i ustajanja. Što se tiče treninga, isto. Znači, ti ako jedan dan treniraš ujutru, drugi uveče, treći u podne, znaš, oseti se razlika već, treba ti vreme da se navikneš na novi termin. Tako da sve je najbolje raditi u isto vreme, nije to robotizovano, to je jednostavno takav, znaš, ono, raspored. Ti kasnije možeš da odrediš deo dana gde ćeš reći sada ne radim ništa, sad ću, ne ništa, ali sad imam slobodno vreme svoje koje ću iskoristiti na koji god način želim. Tako da, eto, to su ti neki blokovi vremena koje, znači, koristimo i u kojima smo maksimalno fokusirani na to što želimo da postignemo u tih sat vremena. Znači, i sad ono, često me ljudi pitaju, recimo, kako ti ustaješ u pet, ja nikad ne bih mogao da ustanem u pet, kako si stigao dotle, i ono, ja ga pitam, čekaj da ti neko sada kaže, dobit ćeš 10.000 evra sutra ako ustaneš u pet, da li bi ustao? Naravno da bi ustao, znači, koja je, tako, ne bi ti ni palo na pamet da ti je teško da ustaneš koliko god da je hladno, da ne znam ja šta. Tako da jednostavno samo moraš imati cilj koji želiš da ispuniš i ustaćeš lagano. Meni ne može da se desi da ne ustanem u pet, šta god. Znači, bilo jednostavno, nije sad da nešto hvalim sebe, to jednostavno nema šanse da se desi. Zato što imam to što radim od 5 do 6 i to ne može da čeka jednostavno. Jer ako ga ne uradim od 5 do 6, neću imati kada da ga uradim. A to mi je krucijalna stvar, recimo. Da ne pričam sada šta je, nije ni bitno. Ali, znači, ako imaš tako neki jasno zacrtan cilj, to je to, ne može da se desi da se to ne ispuni. Ti od 5 do 6 slušaš Nauka Fit podcast, verovatno. To onako uz neki obrok kada... Ja moram opet spomenuti ovog Hubermana, jer sam opsjednut, tako ufatim neku stvar i onda, kažem, progutam je. On spominje taj cirkadijalni ritam, spominje i kaže da treba te rutine imati definitivno što ti pričaš. I ja sam to, ne znam da li sam sad ja to, kako sam osvijestio, to primijetio na svojoj koži, ali ja sam sad nedavno popio kafu na večer, nekako predveče, i to me totalno poremetilo čitavu sedmicu, znači katastrofa. Isto tako imam, teretana mi otvara u 10, a subotom u 12, i to bude loš trening skroz uvijek u subotu. Da, da, da. Baš sam ono, znam, ali sam u pune svijest sa zadnju subotu, katastrofa mi bio trening. I ono, i ne možeš ti uklopiti ni obroke nikako kako treba da nešto, jer ustajemo u isto vrijeme na kraju krajeva. A kad već pričamo o obrocima, šta je to zdrava ishrana, kad bi morao sad definirati ovako u 5-10 minuta? Zdrava ishrana. Pa to sada menjamo ovaj. Sad menjamo brzine. Skroz. I skroz. Menjamo, da. Treba da se prešaltam. Zdrava ishrana. Pa često imam situaciju da se ljudi žale na neki ili zdravstveni problem ili nemogućnost da postignu neki svoj cilj, da li u fitnessu ili u nekom sportu, nebitno. I onda znači pričaju da se hrane zdravo, ali da ne postižu cilj. I onda jednostavno ja kada čujem šta je to njihovo viđenje zdrave ishrane, vidim da je to potpuno pogrešno. Za šta opet ne možeš kriviti te same ljude, zato što je previše dezinformacija na internetu. Recimo, on je video da je, ne znam, dijeta, low carb dijeta, nešto što je dobro za sportiste, ne znam ja gde je to mogao da vidi, ali video je. Ili je video da treba imati jedan ili dva obroka u toku dana, da to potiče, ne znam, rad mozga i ne znam ja šta. Znači, to su dezinformacije koje su na veliko dostupne na internetu, jednostavno nisu tačne. I onda neko, znači, utuvi sebi u glavu da je to zdravo, krene tako, vidi da nema rezultata i jednostavno onda se pita zašto mi ne ide kada se hranim zdravo, kada radim ispravno. Često imamo situaciju, znači, da ljudi kopiraju jelovnike bodybuildera i onda imaju tri obroka dnevno, su im piletina, riža i brokoli i jedan obrok im je 10 jaja. I onda se pitaju zašto nemam rezultate, hranim se kao Ronnie Coleman, kao Miloš Šarčevi, ne znam ja, zašto nemam rezultate. A on pravi sebi, da, neko je rekao, kao krenuo sam sa dobrom ishranom, osjećam se lošije. Znači, to je upravo taj primjer. Znači, praviš sebi deficit vitamina, deficit minerala, fali ti, znači, raznovrsnost u ishrani, fali ti, znači, fitonutrijenti, fali ti određeno povrće, ne znam ja šta ti fali, vrlo verovatno si napravio sebi, znači, kalorijski deficit preveliki koji ne može telo da ovo isprati. Zdrava ishrana je stvarno nešto što, znači, pričao sam u poslednjim ovo videima,
na šta se sve odnosi zdrava ishrana, da ne ponavljam sada sve te stvari, previše bi vremena oduzelo. Ali... Stavit ćemo linkove dol IGTV-a, bilo je za djecu i za odrasle, može. I to i posle ono, organizacija obroka i sve, ali jednostavno prva stavka koju treba da ispuni zdrava ishrana jeste da se u njoj uživa. Znači da ti jedva čekaš svoj, znači moraš da imaš neki plan ishrane, ne možeš se hraniti iz brda dola, kao sad ću jesti da vidim šta ima u frižideru, šta mi se jede, šta mi padne na pamet, ne, znači tako definitivno ne može i kogod da misli da, da tako može da postigne neke rezultate je u velikoj zabludi. Znači moraš imati plan, to je znači ono nulto pravilo, pre ova prva, pre ova tri koja ću reći sada, znači moraš imati plan, kakav god da je, možda je neka bude i pogrešan plan, na početku će verovatno biti neki grešaka, pogotovo ako ga radiš sam, a ne sa trenerom, znači, ali kreni po nekom planu, jer da bi video da li praviš greške, moraš videti kako će znači, taj plan da se odrazi na tebe. Znači, prva stvar je da u tom planu moraš uživati. Jednostavno, ako ne uživaš u svojoj ishrani, ako ne jedva čekaš svoj naredni obrok, znači ako ti stvarno te namirnice i način pripreme, kombinacija, sve, znači ako ti to nije ukusno, ako ti ne predstavlja zadovoljstvo, čak i da je ta ishrana dobro podešena sa strane makro i mikronutrijenata, nećeš u tome istrajati zato što znači jeste hrana gorivo, ali bitno je i bitan je taj psihološki moment da u tome ovaj uživamo. E sad, znači kada imamo to i, do, i to ne može instant da se, da se obavi, znači da se dođe do ishrane u kojoj će se maksimalno uživati, potrebno je vreme. Druga stvar jeste da ta ishrana bude održiva. E sad, tu, tu postoji jedna začkoljica, znači održiva ishrana ne znači da se ti pridržavaš nje ono doživotno, da nikad ništa ne promeniš, da nikad ne pojedeš nešto na nekoj proslavi, rođendanu, ne znam ja, postoji mnogo takvih ljudi koji se jednostavno plaše tih proslava, tih znači, događaja gde će morati da jedu van svog plana ishrane, ali to je nešto sasvim normalno jer znači ne možeš očekivati da imaš isplanirane obroke ceo život. I tu je problem edukacija. Znači, manjak edukacije će učiniti da ti pomisliš da ako jedan obrok nešto pogrešno uradiš, jedan dan, da će se to drastično odraziti na tvoju formu, na izgled, na snagu i tako dalje. Tako da održiva ishrana upravo znači delom i edukacija, odnosno da ti budeš svestan kako funkcioniše organizam biohemijski i fiziološki i da onda možeš da tu ishranu podešavaš, znači kada odeš na neki rođendan, znaš, a imaš u planu ishrane, recimo, ne znam, 200 grama piletine, 100 grama kinoe i neku salatu, odeš na rođendan, nećeš pojesti to što si planirao, nego ćeš pojesti možda neko drugo meso koje ima, neku salatu, umesto te kinoe pojedeš parče torte i eto, super si izbalansirao situaciju. Ostao si na pravom putu, znači te održive ishrane, nisi napravio nikakav cheat meal, niti ne znam ja šta, jer treba znači biti svestan da se gojimo samo znači preteranim unosom kalorija, a to ako jednom znači u određeno vreme pojedemo malo šećera, to nije nikakav problem. Tako da to je otprilike neka druga stavka i treća bi bila znači definitivno i najbitnija, a to je da ta ishrana daje rezultate i vodi nas ka cilju koji imamo, jer oni koji se hrane loše, znači ljudi koji ne vode računa o svojoj ishrani, oni znači uživaju u tome. I održivo im je, znači, zato što oni, znaš, šta tu nema da bude održivo, ako ti naručuješ svakog dana hranu iz dostave i šta god, tebi je to održivo i tebi je to lepo, ali te ne vodi ka cilju koji imaš i onda sve to pada u vodu jednostavno. I zato moramo tu da nađemo taj balans između uživanja održivosti i sa druge strane rezultata koje želimo. I uvek kada nas ishrana ne vodi ka cilju koji imamo u datom trenutku, to je jednostavno znak da moramo nešto da promenimo u samoj toj ishrani, ali da opet sačuvamo one prve dve stavke o kojima sam pričao. Tako da, eto, znači sa bilo kojim klijentom da sam krenuo, desi se da uspemo iz prve da pogodimo onako perfektnu situaciju. Ako klijent dobro opiše znači, svoju ishranu, šta voli, šta ne, kako trenira i ostalo, ali vrlo često je potrebno minimum mesec dana međusobnog rada i komunikacije da bih ja nekoj osobi podesio ishranu da stvarno bude tako da se ono potpuno prepusti, da ne razmišlja ni o čemu, nego samo da prati plan i da ono tada gledamo onako brutalne rezultate bukvalno iz
ne, nedelju u nedelju. Tako da potrebno je vreme jednostavno, a neko krene sa nekom dijetom, dva dana prati i vidi da je neodrživo i onda odustane, ponovo sa izgovorom da je to nešto, neko odricanje, da je to skupo, da šta god. Tako da treba, potrebno je vreme, znači da se, da se sve dovede na svoje mesto. Evo jedno praktično pitanje, znači ja kad bi sad imam ovaj kronometar i kad, bi na, kad napravim za klijenta nekog recimo neki plan, ispunim znači mikronutrijente, makronutrijente, vlakna, omega 3, 6, sve to bude u balansu, jel ima još neka, neki detalj koji tu fali da to bude zdravo? Pa da, evo baš video koji ću okačiti sutra, jako bitna stvar je taj broj obroka i tajming. Jer imao sam situacije, mislim imao sam situacije na sebi da imaš bukvalno istu ishranu, ali da je loše raspoređena u toku dana, znači da su recimo hidrati u loše vreme, da je broj obroka, znači manje nego što bi trebalo najčešće, da to jednostavno nije, da su neki obroci preblizu, neki predaleko, da imaš neke namirnice koje jedeš recimo pred spavanje, a ne bi trebalo tada, znači da ti unos proteina nije ravnomerno raspoređen. To su stvari koje jako puno utiču, ne na kilažu na kraju krajeva, na kilažu će ti uticati znači samo taj kalorijski unos, pa imao ti jedan ili deset obroka u toku dana, nebitno, ali na neki onaj opšti well-being osjećaj i na same rezultate na treningu, na energiju u toku dana, stabilnost šećera u krvi i to tako, za to je jako, jako bitan tajming i da to bude stvarno pravilno ovo raspoređeno. Jel se može reći onda da prije, posle treninga uneseš 50% hidrata dnevnih? Pa ne mora da znači, znaš, ne mora da znači, zato što imaš ljude koji stvarno, recimo, ako treniraju u jutarnjim časovima, a tip su ljudi kojima više prija onako carb backload, znači da imaš više hidrata uveče, onda ne mora da bude to slučaj. Znači onda može tu da ide malo hidrata oko treninga, pa onda malo manje u toku dana i onda malo više uveče. To su jako individualne stvari, ne može se nikako tu generalizovati priča, znaš. Ok. A šta ako stagniramo? Znači, to je, plato je bilo, plato to je ono, neki plafon je bila marketinška riječ, jedna jako ono, flashy, ne znam, kad sam ja krenuo, znaš, kako razbiti to neku stagnaciju. Šta je stagnacija i kako je razbiti, ako je uopšte postoji stagnacija? Misliš u treningu ili u ishrani? Pa u treningu, ali evo i u ishrani, znači ponekad se desi da ne možemo skinuti neke kile, da, ono, da, znaš, da. To se isto čujem dosta. Pa moramo prvo da shvatimo da li stagniramo ili ne. Znaš, zato što mnogi ljudi mi pričaju, znači znaš koliko imam primjera kod klijenata, evo, znači ja pa jedan dnevno sigurno mi kaže da stagnira, kao što ja sada stagniram, znaš ono, a on trenira, na primjer, ne znam, 6 mjeseci i tipa zadnjih par nedelja, znaš, ono, nije dobio snagu na benču, nije pao ni jedan santimetar oko struka ili tako nešto i on veruje da tu stagnira. Znaš, a to nije stagnacija. Ja od sebe ne bi mogao da očekujem, znaš, da svake nedelje dodam po 3 kila na benču, ne bi mogao od sebe da očekujem da mi biceps poraste svake nedelje za santimetar, niti tako neke slične stvari. Znači, ti jednostavno kad si na nekom naprednom nivou, ne čak ni preterano napredom, znači samo kada prođeš taj neki početni ono period gde stvarno je napredak brutalan stalno, moraš da postaneš svestan da nećeš gledati promene iz nedelje u nedelju, osim ako ne radiš naš neku definiciju, pa sada da to ide onako 8 nedelja recimo, ovo na dole sve vreme. Znači prva stvar koju moramo shvatiti je taj diminishing returns, da jednostavno što si napredniji, što si zreliji vežbač, to će i taj napredak tvoj biti mnogo, mnogo sporiji i bit će za druge, a i za tebe, vrlo neprimetan. I to će te često čak i frustrirati, ali jednostavno moraš biti svestan. I često, znaš kao, mislimo, ne napredujemo, onda pogledaš slike recimo od pre 2-3 mjeseca i sad i vidiš ujebote, pa ovde ima, znaš kao, razlike, samo ja nisam mogao to da primetim na nedeljnom nivou. Tako da, To je prva stvar koju treba da razmotrimo. Znači, da li stvarno stagniramo, to je taj psihički deo koji treba proći. Druga stvar, naravno da može da dođe do stagnacije i treba da dođe do stagnacije, jer stagnacija je znak da smo istrpeli neke resurse, neko znanje koje smo imali do tog trenutka i da treba neke stvari da promenimo. Znači,
ti kada ne bi nikad stagnirao, to bi bilo mnogo lepo, jer onda ne bi morao ništa nikada da menjaš, znači samo bi se držao jedne iste stvari, ne bi ti bilo potrebno znanje, ni o treningu, ni o ishrani, i onda jednostavno ne bi imalo smisla, znaš, ništa. Tako da treba ti onda u tom trenutku kada stvarno dođe do stagnacije, dolazi do stagnacije naravno, i ja sam imao jako puno situacija kada sam neko vreme stagnirao zato što nisam imao znanje da se izdignem iz toga, da prođem, da probijem taj plato. I jako je bitna tu ta neka specifičnost kada pričamo o treningu, da ti stvarno treningom pogodiš to, to što treba, jer često, na primjer, ne znam, ako im stagnira snaga na benču, a oni ga previše forsiraju, znaš, ono, ti ne puštaš telo da se odmori, radiš ili preveliki volumen ili svake nedelje se trudiš da, da gaziš ono do otkaza samo kako bi probio taj plato, a to se ne radi tako, i to je ponovo dokaz, znači, samo nedovoljno znanja. Znači, nije da ti tu sada stagniraš zato što si dostigao neki genetski limit, nego stagniraš zato što si dostigao limit u znanju. I treba ti, znači, promjena ovo, samog treninga, recimo, u tom slučaju. Treba ti promjena, recimo, tehnike na, na vežbama, znači, promjena hvata, treba ti više odmora možda, znači, možda preteruješ sa frekvencijom treninga i generalno, i same te mišićne partije, recimo, koju hoćeš da, da unaprediš, možda nisi na dovoljno kalorija. Jako često se ljudi, znači, plaše da, da podignu kalorijski unos, jer veruju da će odmah dodati kilograme, pa čak i da dodaju, opet, to nije ništa strašno, znaš. Nisi ti unazadio sebe ako dodaš 2 kilograma, pa čak i kilogram sala, ako će to da te dovede do, recimo, veće snage na nekim liftovima, što će ti omogućiti bolju, znači, punoću mišića i slično. Ljudi se često plaše, znači, ugljenih hidrata, da ih povećaju, pa to zna, zna da bude često uzrok, pogotovo kod žena, znači, stagnacije. Onda, znaš, kada taj plato što si pričao o mršavljenju, vrlo, znači, znaš da kada, kada spustimo kalorijski unos, onda se metabolizam jednostavno jako brzo adaptira. I ja ako sam sada 105 kila na 4000 kalorija, kada spustim na 3500, bit ću 102 kila i tu ću stagnirati jednostavno, zato što se metabolizam adaptirao na, na taj unos i jednostavno neće biti daljeg napretka. Tako da kada se tako metabolizam ovo uspori, onda naravno da dolazi do stagnacije. Zato treba da se manipuliše kalorijama, ne da se spuštaju u nedogled, nego da se malo povećava, malo spušta, kako bi upravo sprečili tu stagnaciju. To bi bilo nešto okvirno, onako obuhvatio sam i trening ishranu. Ja sam se smio kad si rekao, ono, treba, ako stagniraš u treningu, moraš se educirati da bi, da bi vidio. Ja sam... Da, pa upravo. Ja imam užasan primjer, znači ja doslovno treniram, ne znam, 6, 7, 8 godina i leđa su mi užasno slaba. Ja sam uvijek nekako, to je opet sada se vratimo na ovaj ego, ego mi nije dao da radim pre-fatigue, znači bilo je on uvijek, idemo da, prvo da. Compound pa onda iz izolacije. To je jako teško, stvarno. Ali u mene su užasno, ja sam užasno dominantan sa bicepsom kad god povlačim. Znači, mene uvijek biceps boli. I ja sam uvijek, kažem ti, ego mi je govorio, pusti ba to, nema tu ništa, treba trenirati prvo pull down, pa onda neke izolacije ili prvo barbell row. Međutim, ja sam sad prešao na taj pre-fatigue koji je za one koji ne znaju da prvo izolaciju radimo, u ovom slučaju radimo na neki pull down ili pull in ili ne znam nija šta te neke, znači, izolacije za leđa, pa onda radim te compound djevuče i biceps i leđa. Ne, ali si onda malo slabiji, pa ja to sam... na ego kada udari. Ne udari na ego, to nikako, jer imam užasno dobar pump i upale leđa, ko što nikad u životu nisam imao. Ja sam ovdje ima iskružena ova poruka, ja sam napisao da radim taj pre-fatigue, i ti si mi odgovorio, ja u zadnja 4 mjeseca radim pre-fatigue na svemu, nikad bolja hipertrofija. Dobio si srce od mene. Kako, kao prvo, kako ti znaš, kako ti sad vidiš da je najbolja hipertrofija u tvom, znači ti imaš jako velik isto staž, kako ti možeš sad prepoznati tu najbolju hipertrofiju i zašto sa pre-fatigom i generalno kad ljudi trebaju raditi pre-fatigue, kad ne trebaju i tako dalje, malo da o tome pričaš. Pa znaš kako, taj pre-fatigue je ipak naprednija tehnika. Znaš, da neko ko je početnik dođe sada da krene tako da radi, mislim da za njega ne bi bilo produktivno, jer bi u tom slučaju dosta
recimo ako ti nije tehnika ispravna još uvek, ne mora da znači ispravna, ali ukoliko još ne kontrolišeš pokret na pravilan način, taj pre-fatigue može samo da ti smeta, jer tu onda treba da ti bude ta osnovna compound vežba prva, da bi taj pokret maksimizirao, što se tiče, što se kaže, i da ga da iz njega izvučeš maksimum. E sad, kad dođeš do neke situacije da upravo, recimo, stagniraš, recimo, to može biti jako dobar način za probijanje platoa, jer ti ako neko vreme radiš, recimo, pre bench pressa neka razvlačenja i to onako prilično da zamoriš grudi pre toga, pa onda radiš bench, bit ćeš slabiji na benchu, znači nećeš moći da podigneš onoliko kao što bi podigao da je bench prva vežba, ali onda kada se vratiš sa prefatiga na ovu prvu situaciju, vidjet ćeš koliko će ti snaga u tom trenutku napredovati. Plus, znači, možeš bolje osetiti ovo grudi na benchu, recimo, ako radiš prefatigue, manje će, znači, tricepsi rame da ti ograničavaju, znači, taj pokret, mnogo će bolje biti pump, što si rekao, i na kraju krajeva, znači, bolje ćeš izgraditi taj mišić, jer u bodybuildingu, u izgradnji tela, neću da reći bodybuildingu, stvarno kilaže nisu presudne. Mnogo ljudi ima koji dižu mnogo veće kilaže od mene i na benchu i na čučnju, pa nemaju recimo ni približno takve oblike. Tako da to je, znači, samo kod treninga za estetiku stvarno nisu kilaže presudne, ne znači da treba radiš sa malim težinama, ali treba da znaš kako da izvučeš maksimum, da taj mišić stvarno stimulišeš na najbolji mogući način, a taj prefatig je stvarno jedna od boljih tehnika za to. A kako si sad vidio ti najbolju hipertrofiju u zadnja 4 mjeseca sa pre-fatigue? Po čemu si ti to vidio? Kako možemo mjeriti tu hipertrofiju najbolju? Pa primetim, znaš, ja na istoj kilaži, recimo, sada mnogo imam niži body fat nego prošle godine u ovo vreme, recimo, na istoj toj kilaži. To se vidi kroz par meseci već, ono. Odlično. Jedva čekam da vidim svoje leđa, onaj, kad završim ovu masu. Odnosno, kad završim masu i definiciju. Povrede. Znači, ljudi često, ja sam tako čuo, ono, hoće neko da budem personal trener, ako ne radim ja personal trening, onaj, ne mogu sad trenutno, može online, kažu ljudi, ne, meni treba personal trening, ja sam, ono, na kraju kraja pravim, moram reći to sad ovako grubo, pravim invalida od sebe, boje se da će se povrijediti. Jel se ljudi trebaju bojati da će se povrijediti kad uđu u teretanu? Pa treba se bojati, da. Treba se bojati zato što može biti puno razloga za povredu. Mm-hmm. Naša, jedan od razloga je upravo ta loša tehnika, gde ljudi kreću da rade nešto što nije ispravno. I ono što je nezgodna stvar jeste da kada ti je loša tehnika na nekoj vežbi, povreda se ne mora se desiti instant. Znaš, može da se desi, ali u većem broju slučajeva neće. Nego ćeš ti tako raditi neispravno, raditi recimo čučanj tako što ćeš inicirati iz kolena i to može da traje godinama, tebe ništa da ne boli, da budeš super, da misliš čak i da napreduješ u određenoj meri i onda, znači, kreće to sve da dolazi na naplatu, kreću da se gomilaju bolovi u tetivama, u ligamentima, pa se onda kupuju steznici, pa se radi kroz bol, jer niko ne želi da izgubi, znači, ono, gainse, a i dalje je tehnika loša, i dalje se radi pogrešno, tako da to je jedan od jako čestih uzroka povreda, gde ljudi stvarno nemaju dobru tehniku na vežbama, a onda rade kroz bol i ne umeju da naprave regresiju treninga, i čak i da naprave regresiju, prebrzo se vrate na staro i onda se ponovo javi povreda. Tako da ta loša tehnika je stvarno broj jedan uzrok povreda i da ponovim još jednom, znači neće se povreda javiti instant, da tebe nešto kvrcne sada da ti pukne, može se i to desiti, naravno to je gora situacija, ali teško, znači to će da bude onako prvo jako mali tinjajući bol koji ćeš ti, znaš, ono, ignorisati, i to će vremenom da se pojačava i doći do situacije gde jednostavno više ne znaš šta da preduzmeš. Eto, to su najgore situacije gde ljudi hronično imaju onaj tendinozis, na primjer, ili nešto slično. Druga stvar, znači, zato se trebaju bojati, zato što ti ako se malo bojiš,
onda ćeš gledati kako se pravilno radi, pitaćeš nekog, angažovaćeš trenera, nećeš misliti da ti sve znaš najbolje, snimaćeš sebe, tražit ćeš mišljenja i tako dalje. Znači, kada imaš tu neku malu bojazan, naravno da ćeš bolje ovo reagovati. To je zdrav ego, znači, on te štiti u tom slučaju, da se ne povrijediš. Da, u tom slučaju te štiti. To je dobar ego. Drugo, loša postura, recimo, u toku dana, može da te dovede do povrede. Recimo, ako sediš za računarom ovako 10 sati dnevno, pa dođeš na trening, pa forsiraš grudi i ramena u većoj meri, pa još dodatno produbljuješ to kifotično držanje, to je onda na neki način loša periodizacija treninga i to može da dovede kasnije do jačih bolova još u leđima. Znači, takva osoba koja recimo radi za kompjuterom mora da ima trening koji će veći fokus davati mišićima zadnjeg lanca nego prednjeg. To isto jako malo ljudi zna. Isto tako, znači, kada je reč o tim dnevnim nekim aktivnostima koje mogu uzrokovati povredu, jako često mi se desi da mi ljudi kažu povredio sam se tako što sam prenosio neke kante, neke selidbe radio, šta god, nebitno, kosio travu, šta, nebitno. Zato što jako retko će se desiti da neko dobije diskus herniju ili kilu u teretani, na deadliftu. Zato što čak i da je tada nepravilna tehnika, ti si tada nekako, znaš, okruženje te tera da budeš svestan da te čeka neko opterećenje koje tvoje telo treba da savlada i telo ti je tada čvrsto, stabilno, koliko god da je čak i tehnika nepravilna, znaš, mala je šansa da se ti tada povrediš onako u trenutku, ali ovako kada ne paziš, recimo ljudi se povrede dete kada podižu sa poda, znači dete koje ima 5-6 kila, zato što jednostavno tada nemaju odgovarajući obrazac pokreta kada podižu nešto sa poda, ne umeju da čučnu kako treba jer godinama to nisu radili. Isto kada, znači, uzimaju bilo šta od predmeta, kada prenose neke stvari malo teže, ne moraju čak da budu ni toliko teže, ali eto, tu dođe do nešto kvrcne i, znači, pomeri se zglob iz svog prirodnog ležišta, pomere se ti pršljenovi i tako može da dođe do povrede i onda se ta povreda samo produbljuje još na samom treningu. Znači, ne mora povreda da nastane striktno na samom treningu. I to je ono što treba da naučimo ljude, znači, pre svega pravilni obrasci pokreta. Pa tek onda možemo da pričamo dalje o nekom progresu na svim tim vežbama. Zato ako nemaš obrasce pokreta, znači, ono, horizontal push-pull, hip hinge, squat, onda nema o čemu da se priča dalje pre nego što se to adresira na pravi način. Naravno, da, uzrok povreda može biti i intenzitet treninga. Ovo, ako ti radiš prejako svaki put, znači iznad nekih mogućnosti tvog tela, jer mišići imaju sposobnost da se brže adaptiraju na opterećenje nego tetive ili ligamenti. I onda često mišić može da izdrži, ali tetiva ne može. I onda, znaš, i ti onda misliš kao, ma šta, mogu, a da me sprečava tetiva, znaš, i onda ego povuče i tako dolazi do povreda. Znači, zato je najgluplja moguća stvar ona, znači, koju mnogi promovišu da se treba uvek ići do otkaza, da, znaš, ono, kao da danas ljudi treniraju kao pičke zato što, znaš, ono, stavljaju nešto u rezervi i slično, a nekada su, ono, se gazili, ne znam ja, znači to je jako glup ovo sistem, jer stvarno ja sam imao jako puno povreda i onda su mi često i pričali kao, kako ti možda pričaš nekom, a ti si se povređivao, znači ja sam svojim iskustvom, znači, to platio i sada mogu da objasnim ljudima kako ne treba raditi, kako bi se sačuvali od svih tih stvari. Volio bih da puno pričam o tome, ali nemamo još puno vremena, imamo još jedno pitanje, a to je možemo li fušerit na definiciji. Znači, to sam ti ja postavio isto. Jes. Ali mislim, namjerno sam napisao jer volim ovako gledati tvoje. Htio sam vidjeti kako ćeš odgovoriti na to pitanje, ali evo sad malo više o tome, da obrazložim to pitanje na kraju krajeva. Znači, recimo na masi idemo nabijat mišiće i moramo nekako da pazimo na to, da na definiciji, znaš kako, ovo sad malo zvučat će možda malo čudno, ali
ako hoćemo zadržati mišiće, ne treba nam puno, jel tako? Znači, ne treba nam par setova naspram ako hoćemo, recimo, nabiti mišiće. Ako smanjujemo salo, hoćemo samo zadržati mišiće. Zar ne bi trebalo biti da ne? Znam da nije tako. Ja, tako je Mike Izratel isto bio postavljeno pitanje. On je odgovorio tako što je rekao, ako te napadaju svi čudovišta sa strana, znaš ta neka onaj, ta definicija, umjesto da se sakriješ, negdje ti pokušaj da udaraš se protiv njih, znači da svom silom, čak da možda neku telesnu rekompoziciju postigneš, iako si napredni. Onaj. A šta ti misliš, koja je razlika između treninga na definiciji na masi? Pa vidi, ti ako si u tom nekom, neću da kažem starvation modu, ali ako svom telu uskraćuješ hranu, generalno kalorije, tvoje telo će pre da se oslobađa mišića nego sala. Zato što mišići su, znači, živo tkivo koje tvoje telo mora da hrani kiseonikom i nutrijentima, a salo ne mora. Tako da u toj situaciji kada ti izgladnjuješ sebe, prvo će ići mišići, zato što će onda telo lakše da se osjeća još da ima te neke zalihe koje će onda moći da koristi ukoliko situacija bude još gora. E sad, fora je da ti prevariš tu svoje telo, da ga nateraš da zadrži mišiće, a da topi salo. I to je cela nauka, da kažemo, oko definicije. To je ono što u čemu steroidi, recimo, značajno pomažu. Ali da bi ti na dovoljan način, znači, stimulisao te mišiće da se sačuvaju, a da topiš salo, moraš jako pametno da doziraš taj trening. I neće biti skroz isto, znači, na definiciji i na masi, hipotetički, iako mnogi pričaju, znači, da se trening neće menjati, samo kalorijski unos i ostalo, tu se ne slažem, zato što prva stvar, intenzitet treninga, koji na masi može da bude veći, zato što imaš više hrane, zglobovi su ti jači, stabilniji si, čvršći si kod uhvatu, na svim liftovima i ostalo, i onda imaš prostora, CNS ti je, znači, odmorniji, imaš prostora da radiš jače. Sa druge strane, kada si na definiciji, taj prejak intenzitet, recimo neke teške trojke, četvorke, će ti dosta još više operetiti, ne samo CNS, nego i zglobove i tetive koji su tada i onako malo krhkiji, i onda će telo, znači, zbog tog prejakog intenziteta još više da topi mišiće, a čak će ponovo gledati da zadrži salo. Tako da tu ulaziš u taj neki katabolizam koji ti nije potreban. I opet se vraćamo na priču, znači, da kada je reč o definiciji, definitivno više ne znači bolje, kada je reč i o treningu i o kardiju. Znači, tu moraš da doziraš jako pametno, jer, kažem ti, ako preteraš, ovo desit će se, znači, samo negativne posljedice. Ti ćeš onda misliti kao, koliko sam se trudio, gazio sve, a gledaj kakav sam, opao sam, naš ono. Često pričaju ono kao, više ponavlja za definiciju, manje za masu, na što nije baš tako, ali tu ima negde istine, zato što ti upravo se tim smanjenjem intenziteta čuvaš globove, CNS, i čuvaš se od tog katabolizma. Ali naravno, potreban ti je rep range celokupan, znači i u jednom i u drugom periodu, da bi pokrio onako sva mišićna vlakna i ostalo. Ali, znači, mora se podesiti intenzitet, frekvencija, volumen, i tu se ljudi razlikuju. Znači, i to je greška što se opet kopiraju programi, jer jednoj osobi, meni će, recimo, možda odgovarati trening većeg volumena, tebi neće, tebi će možda odgovarati ipak malo više da gaziš, znači, lupam, dajem primere. Dobar primjer, pogodio si me, znači, ja ne mogu puno volumena, nisam mogu nikako. Ja najbolje poznajem ljude sa kojima radim, recimo, 2 godine već, i za njih tačno znam šta im odgovara, tačno znam kakav ću, recimo, sada trening da im dam za ovu definiciju pred leto, i tačno znam da će to biti bomba, jer radimo 2 godine, znači, prošli smo 20 periodizacija, tačno znam koliko im čega odgovara za najbolji napredak. I da, mnogo se tu i razlikuje, znači, zato što ljudi kopiraju treninge onih koji su na hemiji, a tu se opet mnogo razlikuje, jer ti ako si, znači, ako si natural i ako nisi natural, tu će se razlikovati trening na definiciji, zato što onaj ko uzima anaboličke steroide stvarno može da gura malo veći volumen treninga, a intenzitet ne mora biti toliko visok, zato što nije potreban. Ti ako si natural, mišići nemaju dovoljan stimulus bez dovoljnog intenziteta.
ali opet, znači, taj intenzitet mora da se, da se dozira. Tako da oni koji su čisti, oni moraju malo jače da guraju, a recimo kraći trening. Dok sa druge strane je obrnuta situacija. Ja sam primijetio dosta mind-muscle konekciju bolju na masi na što sam bio na definiciji zadnjoj. Znači, sad sam bio na definiciji, bio sam ko robot, odeš u teretanu, radiš neki pokrete, na kraju i gotovo, idi bježi na kući ko zombi neki, a sad kad sam, evo sad sam treća sedmica, završio sam masu, to je tehnika, znači uvijek mora biti, uvijek si u mišiću, si znači doslovno sve. Što ti kažeš, CNS je malo rasterećeniji kako sam onaj došao. Ali to je i do glikogena isto. Jest, jest, 100%. Onaj. A, ova kamera se pokvarila, a mi smo završili za danas. Pošto ti, Dušane, ne voliš da se reklamiraš puno, sad ću te ja reklamirati. Ovako, ljudi, moram ovu kameru uzeti, pošto se ova opet nešto... Ljudi, ako hoćete Bentleya među personalnim trenerima, Duša, nažalost, je zauzet do nek 2025. je sigurno, tako da nećete možda dobiti termin tam nek za 5 godina. Onaj, a ako na drugu stranu hoćete Ford Mondeo, odvešće vas od A do B, nije loš 99. godište, imam ja prodajem, sad sam spustio cijenu na 450 eura za vas samo. Pratite Dušana na Instagramu, pratite mene na Instagramu, kupite njegovu knjigu, kupite moju knjigu, kupite sve knjige zapravo, sve knjige kupite, sve ih pročitajte. U svakom slučaju, hvala što ste gledali, like, share, subscribe, nemojte zaboraviti, budite dobri jedni prema drugima.